RB emisije Fantastic Show, Lepa Brena transformisala se u Josipu Lisac. Koliko se pevačica pripremala za ovu ulogu, kao i da li joj se dopala crvena kosa koju je tom prilikom ponela, saznaćete ako ostanete sa nama u narednim minutima. Iz daleka bismo svakako pomislili da je Josipa Lisac imala performans na sceni Fantastic Showa, sve dok nismo prišli malo bliže i utvrdili da se ispod maske krije niko drugi do Lepa Brena. Ja se veoma dobro sećam kada je izašao uopšte album Dnevnik jedne ljubavi, kad se pojavila uopšte Josipa Lisac. Ona je od uvek bila ličnost koja je plenila svojom autentičnošću, što se tiče i pevanja i boje glasa i načina interpretacije i uopšte svega, znači i nekog stylinga i nekakve koreografije. Izgleda da ovo nije prvi put da Brena uđe u lik legendarne pevačice. Tako smo mi oponašali nju. Stavljali smo neke perikice i pevali smo. Ovo je jedna fantastična igra kako da probudite možda neko dete u sebi. Brena se potrudila da verno dočara svaki Josipin pokret, mimiku i koreografiju i još jednom iznova nam dokaže njenu moć transformacije. Veoma je važno da totalno uđete u taj lik i da doživite i dočarate sve to tako. Kad hoću izgledam dobro, kad neću baš briga me. Iako pevačica ističe da scena zahteva upadljive frizure, kostime i pokrete, čini se da privatno ne vidi sebe kao crvenokosu. Ja ne bih nikada mogla da budem baš toliko ekstravagantna, zato što nekako moj stil i način života je, ja volim apsolutno jednu jednostavnost. Brena redovno prati svetsku muzičku scenu i koncerte najpoznatijih izvođača, te smo je pitali koja je od njih najspecifičniji. Mislim da je veoma zanimljiva i interesantna Cher. Da, mislim, Celine Dion je zaista neprevaziđena zbog tog njenog neverovatnog vokala, ne znam, Tina Turner. Kada god boravi u Americi, pevačica iskoristi priliku da sazna nešto novo i uživa u svetskim mjuziklima. Taj Vegas koji je uvek bio zaista interesantan, u kojem možete gledati takve fantastične show programe kao što je recimo Dream znači san, onda O Show, znači samo O slovo. Tako da je lepo otići u našim godinama da odete vidite bajku za odrasle. Brena se osvrnula i na nedavno završeni peti po redu Grand Festival, na koji je ponosna jer je kroz muziku pomognuta humanost. Pobedila jeste Snežana Đurišić sa svojom pesmom, naravno tako je žiri glasao i meni se isto lično ta pesma veoma dopada, ali ja moram da kažem da su zaista svi koji su učestvovali su moralni pobednici. Nakon nemilih događaja koji su je zadesili u poslednje vreme, Lepa Brena odlučila je da se u potpunosti posveti poslu. Nastavim da radim 7 dana u nedelji, što više da ispunim nekako to vreme, da nemam vremena za razmišljanje. A kada dođe vreme, pevačica će sve svoje emocije pretočiti u pesmu, koja će biti mnogo emotivnije i dirljivije nego ikada.